Sve se topi, usijao se asfalt u Beogradu i prema najavama meteorologa, u naredna tri dana čekaju nas afričke vrućine. Temperatura će ići i do 40 stepeni u hladu. Lekari savjetuju da se izbjegava boravak napolju u najtoplijem delu dana. Ekstremno visoke spoljašnje temperature na nekoliko načina mogu izazvati probleme sa zdravljem, pa čak i smrt. I kako da izbjegnemo sunčanicu, kako da izbjegnemo toplotni udar, kako naše srce podnosi ovako visoke temperature, kome vrućina više smeta, mlađima ili starijima, ili smo svi na udaru? To su sve pitanja za kardiologa, doktorku Tamaru Urošević. Ona je moja gošća. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan. Ajde, kada pričamo o ovoj temi, kakve sve rizike po zdravlje ljudi nose ove velike vrućine? Jel možemo da se baziramo na grad, je li drugačije u gradu nego na selu, ili nema razlike nikad? Pa dobro, mislim da je ipak drugačije, zato što u gradu na asfaltu temperature su sigurno još više. U selu, ukoliko rade duže na polju, izloženi su, ali mogu isto tako i lakše da se sklone, pristupačnije im je kuća, ovdje su ljudi van kuće po ceo dan, tako u nekom svom ritmu koji ne mogu mnogo da menjaju. Da. I kada kažemo za sutra je najavljeno 40, to je 40 u hladu, kako se meri temperatura? Pa kada, što kažu, upekne asfalt, mi imamo utisak da je 50. I kako tada da se ponašamo? Šta da radimo? Evo, jutro smo imali snimke da ženi propada štikla od cipela jer se istopio asfalt. Bukvalno se topi asfalt. Da, pa u tim situacijama treba zaista da izbegavamo neke teže fizičke aktivnosti u periodu od 10 do 17 časova. Redovne obaveze koje obavljamo moramo, ali onda je potrebno da pijemo više vode, da uzimamo više tečne hrane, voća, povrća, tako da prosto da prilagodimo svoj osjećaj novonastaloj temperaturi, da se ne forsiramo. Dobro, ali kad kažete da pijemo vode, i to je individualno, nije za svakoga isto, možemo li neki prosek da uzmemo? Koliko vode bi trebalo da ne dehidriramo pri ovako visokim temperaturama? Pa, obzirom da se govori da je potrebno 2,5 do 3 litre vode dnevno, treba se približimo toj količini od 3 litre ukupne tečnosti neke hladnije dnevno. Da li će baš biti samo voda, ali je bolje da bude što manje gaziranih napitaka, što manje kafe i da se baziramo na nekim čistim supstancama da bi lakše dobijali tu tečnost u svom telu. Jasno. I kada pričamo ovako visokim temperaturama, prvo što nam pada je da možemo stradamo od sunčanice, pa zatim i toplotni udar, i tu ćemo objasniti šta je razlika. Ali kako sunčanicu da prepoznamo? Je li smo mi u zabludi ako smatramo da ako smo samo direktno izloženi suncu da možemo imati problema sa sunčanicom? Pa ovako, razlika između sunčanice i toplotnog udara je što je sunčanica zaista izlaganje glave sunčanim zracima i velikoj toploti. A toplotni udar može nastati u bilo kakvim prostorijama koje su pod visokom temperaturom, u pekarama, u industrijskim pogonima, u kamionima kada se dugo vozi i tako. Tako da, simptomi su negde slični, s tim što kod sunčanice mi imamo i pojačano znojenje, a kod toplotnog udara se potpuno remeti termoregulacija. Zapravo u jednom i u drugom slučaju mozak najviše strada, najviše trpi. Pritom kod sunčanice, gde znači sada smo najviše njoj izloženi, jer je to direktno izlaganje glave toploti sunca, kod nje prosto dolazi do tahikardije, dolazi do nesvestica, do nekih konvulzija i pojačano je znojenje organizma. S organizam i dalje bori da opstane. A kod toplotnog udara prestaje termoregulacija, prestaje znojenje, povećava se temperatura tela, nastaje isto tahikardija, isto nesvestice, konvulzije. Telo prestaje da se hladi samo od sebe kod toplotnog. Na neki način da. I u jednom i drugom slučaju potrebno je da ukoliko mi osetimo ili ukoliko vidimo takvog pacijenta, da ga, odnosno osobu na ulici ili gde god, da ga prebacimo u hladovinu, da damo velike količine tečnosti i naravno da pozovemo hitnu pomoć. I ono što je vrlo bitno je da saznamo da li je ta osoba neki hronični bolesnik ili nije. Dobro. E, sad kad pričamo o njima,
kako oni podnose, šta se njima savjetuje, šta je sa pritiskom, ako se ne varam u ovako vrućim danima, treba da se reguliše terapija za pritisak, ne daju se doze koje su se davale do sada. Tako je, najbolje bi bilo pre leta da pacijenti koji imaju radijalnu terapiju, koji su hronični bolesnici, odu na pregled kod kardiologa, prvo da vide u kakvom su stanju realno, a drugo da nauče kako tokom većih vrućina da podešavaju svoju terapiju. Zato što terapija za pritisak nije svaki lek, ne deluje na isti način u organizmu. Potrebno je da znaju tačno koji od tih lekova utiče direktno na širenje njihovih krvnih sudova i onda da taj lek mogu da ili potpuno izbaci ili da smanje njegovu dozu. Zato što se na velikim vrućinama šire krvni sudovi, pada nam pritisak i uglavnom je potrebno da se smanji doza lekova. Ali kog treba da nauče od strane lekara? To sa lekarom, da. Ja sam pomenuo i u najavi i u našem razgovoru na početku, najmlađe i najstarije. I kada vezujemo ih i za ovo malo pre što smo pričali, toplotni udar i sunčanicu, vi ćete kod odrasle osobe, jeli i kod starijih, vi i u komunikaciji koja ostaje, u toj meri koja ostaje, možete da znate o čemu se radi. Kako kod mališana prepoznamo da li je sunčanica? Pa kod mališana prepoznamo što oni postaju nervozniji. To je prva stvar, postaju tromi, pada im glava, imam utisak da su pospani i onda ih prosto rehidriramo i stavljamo u hladovinu. A ono što svaka majka zna je da pri izlasku napolje ili na plažu obavezno su nošenje kapica. Da, a rekli ste malo pre treba se obratimo lekaru, ali dok ne dođemo do lekara, ima li ta neka vrsta prve samopomoći? Kako skidamo temperaturu? Možemo li da je skinemo? U tim trenucima? Pa rashlađivanjem na bilo koji način. Da li u klimatizovanim prostorima, da li sa hladnim tečnostima. Jel treba uvijati u vlažne čaršafe? Može, da. Uvijati u vlažne čaršafe uvek je opcija, ali mislim da do toga ipak realno ne stignemo. Nekako uvek se daje mnogo tečnosti, uvek se skloni u klimatizovanu i već je hitna pomoć doći. Jel ima neki lek, neki suplement koji valja popiti u tom trenutku dok ne stigne hitna pomoć, dok ne dođe sa dole? Ništa. Ne. Da, dobro. Jedino neki slani rastvor se malo podigne pritisak ako je i on pao. Dobro. Narednih dana će nam biti 40, to kažu meteorolozi. Postoji li neka vrsta prevencije, zaštite? Moramo ići na posao, moramo da radimo. Neko mora, zaglavit će sigurno u saobraćaju u toku dana dva puta po 45 minuta do sat vremena. Neke deonice morat ćete peške. Šta da radimo? Kako da se pripremi? Postoji li adekvatna priprema za 40 stepeni? Pa ovako, kada krenemo od kuće, prvo da obučemo laganiju odeću, da stavimo šešir ili kapu i da smislimo na koji način ćemo stići. Da li baš moramo da idemo GSB-om ili je potrebno da, ili je lakše da prošetamo. Ako smo u kolima, onda je lakše zbog klimatizacije. Naravno da uvek imamo flašicu vode sa sobom. To bez vode nigde? Bez vode, apsolutno nigde. Ali baš po ovakvim vrućinama, napolju vam je 40, ljudi da bi se rashladili u stanovima, u kancelarijama, drže vrlo često na 19 i 20. Da, to nije dobro. I vi imate taj prelaz u roku od 2 sekunde, 20 i nešto stepeni. Tu postoji opasnost da kada se iz ekstremno toplog okruženja uđe u klimatizovanu prostoriju, mogu naglo da se skupe krvni sudovi. To je velika opasnost za već hronične bolesnike koji imaju stentove na srcu ili tako nešto. Naglo sužavanje krvnih sudova može da dovede bukvalno do infarkta srca. A u obrnutom smeru, kada se izlazi iz klimatizovane prostorije, može da nastupi kolaps zato što se naglo prošire, padne krvni pritisak, pacijenti dobiju nesvestice i padaju. Ta neka razlika u temperaturi bi trebalo bude oko 10 stepeni maksimum. Pa da, ali ako je napolju 40, šta da držimo stan na 30? Pa kako ćemo u stanu 30 stepeni? Pa dobro, onda makar da se blago prilagođavamo. Da uđemo u hodnik, pa da otvorimo polako vrata, da izađemo napolje, neko laganije prilagođavanje. Nema tu sada... Dobro, da, možda zvuči ovako da smešno, ali zaista je potrebno tako raditi. Kod mlađih ljudi to nije problem, zato što oni imaju elastične krvne sudove i oni će se već lagano širiti ili lagano skupiti prilikom takvih promjena. Ali kod starih bolesnika je problem jer su njihovi krvni sudovi krti. Manje su elastični i mnogo se teško šire ili skupljaju. I zato oni su uvek na većem oprezu, zato su uvek njima savjetuju da uopšte ne izlaze. E, dobro. I sad imamo još jednu populaciju.
to su vežbači. Hoće ljudi da budu u treningu, jeli? Najviše se pripremamo, najviše vežbamo u ovim danima pred leto. I šta se savjetuje tada? Pa savjetuje se izbjegavanje bilo kakve suplementacije da se ne bi opteretili još dopunski i bubrezi i srce i jetra koje sve to metaboliše. To je prva stvar. Znači da se smanji svaki vid suplementacije vezano za fitness i naravno da se konzumira tečnost i ako mogu da ne treniraju napolju po najtoplijem delu dana. A kad je najbolje? Ujutru? Ili rano ujutru ili uveče. Da. Dobro. Je li imate povećan broj pacijenata? Imamo. Da, na šta najčešće? Najčešće se žale na preskakanje srca, na tahikardije i na neregulisan pritisak. Da, i to je sve uzrok ovog vremena? Jeste. Dobro. Ja vam želim da nemate u narednom periodu baš toliko intervencija te vrste, mada ove temperature nam govore upravo suprotno. Vama hvala na ovom razgovoru, hvala na ovim savjetovanjima i siguran sam da ćemo uz njih malo lakše podneti ovo što nam sledi u narednih nedelju dana. Nadam se, hvala vam. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.